Kazi. Polako pridolikuje, nosi časni krst koji će postaviti Evo ga ide pop. u ovu hladnu moravu. Šta mislite, mi smo obukli bunde, a kako je njima sada? Opet berak iza, graju se na A i nije, kaže sveštenik Jova, kako je bilo nekako. To što oni sada čine, što plivaju... Jedna žena bi stala do pička. I da je gurnu sine dole da su da. Primaju moravu praktično u svoju prvu, da bi njih morala primila da najbrže pliva. Evo ga. Sad će se pobio. Časni krst je postavljen. Kako oni stigli i se... Molim plivače, nemojte skakati prije nego što se oglasi kuća. Ja mislim da ste već spremni, molim vas, uzmite start. Evo, čekamo još neke plivače koji sada stižu. Ajde ovaj klarinet neka malo zasvira dole dok se ovi približi. Poveći se pombrzo dok bude došli. Uleti u šamu. Slobodno ostajemo, idi u slobodnu. Nije plivanje od šanca. Uleti puta. Sad! Op! A, ništa, nema i go kuraci. Gledaj, vi vidite, pa nema. Dobre! Ko vodi? Sol! Op! Daj se! Dobre! Vidite, ali mi samo kupali ovo. Ne, svaka mi čast. Opet isti uzima, bre, što već. Gledaj, bre. Više su ovi... Naša žena nije isključila, a? Ima i bre tambu. Budem tamo. Čekaj, ključan. Nije. Žena, žena. Jeli? Evo je ovo isplivala. Izblivala. Sam, da ga snimam. Ti neki potopija da ga vada.